Stavite to pa ćemo pa poslije imati. A ima tamo i kutije još ove. Ima, ove ne zove, ovdje ću da idem tamo. Pa ćete preko firmu vam pišem i ono ne. Ništa, pa ide. Pa mora da ne pišem. Pa ide ko pišem? Mora da ti šešira. Pola ću šešira. Hvala. Momci, rekord je uvek bio u Spiroćanci na različite načine. Evo, doneli ste nešto od robe, namirnica, sve to od srca. Pa to je od srca, malo je to što bi moglo da se pomogne tim ljudima. Šteta velika, ali šta da se radi? Koliko može, bar malo nešto znači svaki pomoć. Upravo to, ovo je dobar primjer i poziv svima sličnim vama i drugima da... Čovjek treba iz usta da odvoji ako treba da, jer je katastrofa velika. Upravo tako. Hvala puno. Nezapamćeno, molim. Da, prijatno. Izvijem se malo. Tako, ja sam napisao ovo. Da. Ok. Pa, je to. Pa, je to.